Pozdrav ljudi, Neca Paj, danas sam Paj sa vama. Jamate, gde si bre kompanijo bre, hashtag kompanija motherfuckers. Kako ste, šta mi radite, evo ga the sexy, evo ga the sexiest, and let's do this clipenzi. Ko ste vidjeli u naslovu danas, dame i gospodo, ja se mešam u ovu dramu, jako mi nije uopšte mesto u tu dramu. Da vam kažem čisto moje mišljenje, šta ja mislim u ovoj drami, zato ajde da počnemo, da ne dramimo. Razumiješ? Ovdje nema veze. Let's do this shit. Evo vam ga naš baka Prsence, da vidimo šta on kaže za tu dramu. Dame i gospodo. Jezda me još uvijek drži. Ali ovo što ću vam sad pričati, on je rekao u svojem live i svojim storijima. Zamisli koja ti glava moraš da budeš, znači, kreneš da trpaš, da pozijaš i budeš u fazonu, ma lagano, naći smo na Balkanu, baka je ovo, baka je ono, institucije, kurac itd. I ovo kada dođu ti... Pa nego šta ste bre? Kompanija najjača be, motherfucker. Ne, šalim se, institucija zakon, brate. Ja sam institucija, razumiš? I ja sam se subao, mislim, sa drugog kanala, razumiš? I baka institucije useru kanal Mindžala i Mlađa i odluči da uvede advokata u priču. Smrad, brate, znači, nema šta da kažem, znači, automatski, ako je drama u pitanju, ko god da uvuče prvi advokata, taj gubi, znači, to ti default, automatski defeat. Znači, ne znam ko je taj gospodin Glavić, ali automatski defeat, dame i gospodo, ajde da vidimo ko je on, čekaj, ovo je Muđo, nećemo tebe, ti si irrelevant. Mindžela i Mlađa. Znam da se tako ne zovu, nemoguće da se tako zovu. Evo ga gospodin, ajde šta on ima da kaže, a ne, ovo neki dečko reaguje. Nema veze, dečko ne kenja i mnogo, ajde vidimo. U svakom slučaju. Znači to je taj gospodin Glavić, kako sam ja shvatio, a ovo je gospodin Baka Prase. Ne znaš ko više psuje, ali nema veze, dame i gospodo, i ovako ovo nije family friend kanal, zato da vidimo dalje drama, boom. Halo. Da li je to gospodin Baka? Da? Zovemo ime mog klijenta. Ko je to? On rekao Džev advokat. Znači, taj kurac je u stvari pička kad pola... Šta god se desi, braćo mila, ja sam na Bakinu stranu, tako da mislim stvarno, to je toliko logično, znači, brate, ubacile su Čaleta, brate, da im Čale sad vade neki kontakt, neko sranje, brate. Mislili su da će, ova ta Anđela i Glavić, ovi ovde, oni su mislili da će, ako napadnu Baku, znaš li, izvuču preglede, izvuku malo ovom i onomi i... Sam ja tada učestvovao u tom giveaway, iskreno nam kažem. Mrže me mali pederu. Idemo dalje! Slučajno sam ušao nešto, ne znam nija. No hate, bitch. Aj, reagujem na njegovu reakciju. Ja nisam tačno vidio sam da su izbavili. A nemojte da lažete, znači... Čuti mali, ne meši se, čuti! Čuti, ne kenjaj! Ako Anđela nije moguće da snima, nađe maloletne, ja sam punoletan, video je namešten za samo stariji od 18. Upozorenje ste dobili, evo ima vas... Tako, evo opet da vam kažem... A do, stavili su na ovaj klip, evo, za ovo sad što se oni u stvari obraćaju, što mnogo psuje, stavili su plus 18. A i dalje, brate, ako ti imaš, gledaj sad, da nešto nauči, ako imaš YouTube kanal, brate, koji je family friendly, ne možeš da kačeš na njega plus 18 klipove, znači, ne radiš to, brate, family friendly si, ne možeš da psuješ, pogotovo ako si ovaj ovde, gospodin Glavić, razumeš? Kapiraš? Idemo dalje! Get fucked, bitch! Ne, šalim se. Ne znam ja šta sam rekao, ali... No. Evo daj! A vidi ga mali kako reaguje, vidi ga samo ruke ovako. Ja ću sad da reagujem na ovaj klip, dajte mi preglede. A ebe mali bebeži odavde be. Peace, bitch! Radio sam i Senke, radio sam malo sa njima, radio i Senke, znači Baja je ninja! Da kažu. Najgora moguća stvar kad ti neko unizuje, ti se vlači, ti su bukvalno, tako evo ja ti sad kažem, daću ti 2 eura da mi izdudlaš kurac. Evo, psuje, brate, alo bre! Family friendly! Daću ti 3. Dete te gleda bre, ajde vidimo dete što imaš. Bez obrazlog i šta je rekao, 90%, iako je pisalo mlađi od 18 godina i tu da ne gledaju. 90% ovdje ima 13, 10, 9, 8, 7, znači 90% djeca nema tu. Tako je mali, kaži mu bre, nema be i to 18, i vi 100% bre sad imate 18 plus kanal. Ja sad kad bi izbacio nešto 18 plus, vi biste ladno mogli to da vidite. Jer imate kanala i napravili ste kod imate 50 godine, brate. Znaš da to radi. Tako je mali, ne kenje više, idemo dalje. Bravo, jeste, sram ga bilo. Mali ti kaže bre, sram te bilo bre, gospodine Glavić. Sram vas bilo. Idemo dalje. Koja ima 15-16 godina, ja imam 15, ne znam koliko ona sad tako ima, nije ni bitno. Ti malo imaš 15?
A brate, izgledaš mlađe, no napad na tebe, no hate, svaka čast Burazeru, znači ono, zajedno smo in this shit, nego samo ti kažem ovo, 15 brate, me zezaš. Da, jeste, sram ga bilo, pored čerku njegovu bre, tako da psuje bre. Sramota be, gospodine Glavić, sram vas bilo. Tvoja čerka, ne daj Bože, tako nešto da, razumeš, sramota bre, idemo dalje ljudi, ovo je fuj, ovo je, ne mogu da gledam bre, znači ovo je denied be bitch bre, gospodine Glavić. Ja, ovo je, brate, toliko retardirano, znači shvatam šta se dešava u ovu dramu, brate, znači, ladno, likovi su... brate, mili, koliko to jadno, zamisli, brate, meni čale, moj čale, da mi priča, brate, šta ću ja snimam i kako. Te, bra... Taj Anđela i Nađa, to su beš nešto su tvrkovale, brate, što su izbacile, onaj retardirani klip i su kenjalo ih je, brate, da se probiju. I onda nastavila neki content, totalno sranje, znači, jao, to je ono kad ti, ovo se dešava, evo, šta se desi, brate, kad te ukenja jebeni klip. Kad te ukenja i ne zaslužuješ uopšte da budeš tu gde jesi. Znači, to je to. Bukvalno, čekaj, ti mali begaj tamo. Bukvalno, kako se one zovu? Nadežda i Mlađa, jel tako? Nadežda i Mlađa. Ajde, da vidimo, brate, da vidimo. Nadežda i Mlađa. Čekaj, be, stani, be, šta se dešava, be? Te, bra. Ne znam ni ko je njihov kanal, bra. Ne mogu da nađem, ko ih je jebe, brate. Ništa, ajde, da vam kažem ja premišljenje za moju ovu, za tu dramu. Baka prasa 100% pravo. Znači, degenerici su krenuli na njega, koji uopšte ne zaslužuju da budu tu gde su. I sad krenuli su da gube subove, krenuli su ljudi da ih hejtaju, mislim to je ono kad kreneš na instituciju, izudaraju ti dislajkovi, istucaju te i ono brate, znači tako će kompanija jednog dana bre da puni, da uništava bre sve pred sobom, jel tako bre braćo moja bre, ko niste subali subajte bre, hashtag neca magija ovom i onomi. A mi loši idu ove vesti, ova stvari. Ne veze ljudi, kako ste vi, šta mi radite, ajde malo da reagujemo na vaše ove komentare, ovim zdelim neki pozdrav. Evo ga, brat moj, Veljko Stanković, brutalan klip, malo sam osmorio. Ma nisi brate, ajde be opušt. Može sub na Magical Royale, subao sam te brate da znaš. Ognjen Jovanović, može poz carci, može niđa, to care, najači si. Odlično, brate, ajde da vidimo sljedeći klipac, to je prethodni. Let's see what this shit you comment here. Evo, pozdrav, brate, evo, ovo da pročitam, znači kako lepe komentare sam dobio, brate, hvala vam puno. Evo, ovo mora da se zabeleži. Neca Kralj, Neca doktor YouTube-a. Obožavam te, svaki klip ti pogledam i uvek se cerekam, kao da sam nenormalan. Neco, brate, hvala ti što postojiš, jer mi tvoj klip ulepša svaki dan. Hvala Neco, hashtag Neca Gang. Brate, hvala i tebi, znači da ti nisi tu isto, sa još nekim ljudima ne bi ja ovo ni snimao, ne biste vi sad ovo ni gledali. Vidjeli ste da sam sve aktivni na YouTube-u i bit ću sve aktivni, snimat ću, znači, makar me ubilo, snimat ću koliko mogu da snimim. Hvala vam, brate, što mi dajete snagu da idem dalje, znači, evo, mnogo sam vam dužan, evo, i Nagato, brate, mi napisao, Nagato mi lično kaže, bre, ekstra buraz, hvala Nagato, veliki sam tvoj fan, ako si pravi Nagato, ako si fake Nagato, onda jebi ga. Dame i gospodo, to je bilo za ovaj klip, eto, ništa, samo sam teo, brate, znači, da kažem svoje mišljenje za ovu dramu Baka Prase i gospodin Glavić, ili Minđela Mlađa. Mislim da je Baka Prasa u pravu, mislim da ne treba, brate, da prozivaš i da napadaš velikog youtubera da bi ti došao do pregleda, sem ako nije ono, znaš, smešno, zanimljivo. Kao ja, brate, zamisli ja sad nešto snimim za muđu, naravno da će bude smešno, brate, neće da bude full ono hate on. Ne znam, nikad nisam vidio ti Minđela i Mlađa, Minđela i Mlađa, ne, brate, ne znam ni ko su, ni kako im se zove kanal, ne mogu da vidim šta snimaju i šta rade. Ali čuo sam, ako su to one dve devojke, brate, što tvrtkuje ono sa ono njeno dupe, ispadaju ping pong loptice. Vajme oca i sina, balkinje, brate, koje prate YouTube, ukenjao ih jedan klip i onda je one krenule snimaju za YouTube. Dakle, ljudi, šta ja vam kažem, na Baka Prastinu sam stranu, to je sve za ovaj klip, lupite like ako ste vi na Bakinu stranu, lupite slobodno dislike ako ste na Minđela, Mlađena i Glavićevu stranu, zato dami i gospodo, without further to do, hashtag kompanija bigger than institucija jednog dana, zato dami i gospodo, ruke gore, 3, 2, 1, Neca legendarni out, motherfuckers, woo!